Predsedniče, čestitam. Evo ih momci. Neka budu tu. Bravo. Johnny, Demilo, ajde sasvim kratko, predsedniče. Ima li neke premije za ovo? Molim? Ima li premije za ovo? Nisam čuo. Bojane. Premije, bit će i premija. Sad je još rano za to, ali... Ovo mi niko nije rekao. Evo, sad će dobiti on premiju. Jednu. Dobro, mene interesuje kako je bilo predsedniku tokom utakmice. Pa, vrlo stresno, bili smo stvarno bolji. Cele utakmice, momci su stvarno izgarali na terenu. Vrlo dobra atmosfera, dobro ukomponovana ekipa, trener, dobra sinergija i momci su stvarno svaka čast na zalaganje. Svi su, znači, koji su igrali, odigrali su fenomenalno. Dobro, sad ste vi... Evo ja im sad... Sad ste vi na potezu... Čestitam na velikoj pobedi. Centra da nam kupite tri jednog. Tri beogradske ekipe, tri pobede. To nije da. Mala stvar.